Sigurna sam da u Nišu, gotovo naročito među ljubiteljima umetnosti, ne postoji čovek koji ne zna za likovno udruženje Luna. Nisu oni samo likovnjaci, okupljaju različite nežne i poetske duše, ali ovoga puta fokus našeg interesovanja kada su njihove aktivnosti u pitanju jeste jedna izložba koja će biti otvorena sutra. U koliko sati, gde, koliko radova, ko sve učestvuje, reći će nam Marija Ilić ispred Udruženja likovnih umetnika Luna iz Niša, koja je naš gost. Dobar dan vam želim pre svega i dobrodošli. I ja sad ne bih da licitiram koja je to po redu izložba ovog udruženja, ali svakako da svaki put kad je organizujete, iznenadite nas nekim lepim umetničkim delima. Pre svega, dobar dan i vama i vašim gledaocima i da se zahvalim na gostoprimstvu. Tako je, lepo ste rekli, udruženje, likovno udruženje Luna umetničko grada Niša postoji već 53 godine, znači osnovana je daleke 1969. godine pri domu JNA. Iznedrila je dosta stvaralaca raznih tehnika, znači od ulja na platnu, akrila, kaligrafije, grafike, pa i do skulptura. Mnogi naši članovi neretko, osim što imaju izložbe i u našem gradu, održavaju i u regionu i van naše zemlje, odnosno države, i zato smo jako ponosni na njih. Povod jeste otvaranje sutrašnje izložbe, znači to je 53. junska izložba koja će se otvoriti u galeriji NKC-a sa početkom od 18 časova i trajaće do 4.7. sledećeg meseca. Biće tu 24 izlagača. Znači, upravo ovih raznih tehnika koja sam vam i sad ja najavila. Hoće li biti i vaših radova tamo? Naravno, bit će i mojih radova. Radujemo se što smo dobili u poslednje vreme i mlade članove. To su neke nove nade sa nekim novim radovima. Pa tako, eto, svi koji su ljubitelji umetnosti nečega lepog, dobrodošli su sutra da zajedno uživamo, da gledamo i da se radujemo. Znam da Luna ima taj manir da spoji one koji su, pa neću reći, osnivači udruženja ili pokretači ovako lepih dešavanja i uopšte nije samo izložba u pitanju, vi stojite i za brojnih drugih aktivnosti, pre svega kada govorimo o likovnjacima i o koloniji na kojoj zaista nastaju predivna dela. Među vama ima akademskih slikara, ali ima i onih koji su čisti naivci, kako se to kaže. Tako je. Koji zaista spravo mogu da stanu onako rame uz rame u svim onim, kako znaju neki da kažu, školovanim umetnicima. Tako je, potpuno ste u pravu i to nam je drago što sve više. Prvenstveno je to da kažem i neko, ajde da nakaže, amatersko. Ali što kažete, zaista mogu sa punim pravom rame uz rame da stanu i sa akademskim slikama. Što se tiče kolonija, mi smo stvarili saradnju sa, recimo, evo, gradskom opštinom Crveni krst. Pre par dana smo upravo održali jednodnevnu likovnu koloniju u izletište Vidrište pod njihovim pokroviteljstvom i tom prilikom smo se dogovorili, znači, da svake godine to bude tradicionalno, da se to tako obavlja na njihovoj teritoriji. Ostale saradnje su nam i javna biblioteka u Doljevcu i kulturni centar u Aleksincu. Eto, tu su isto naši članovi imali mogućnosti da izlažu svoje radove. Tako da nadamo se i dalje dobroj saradnji bilo kojoj opštini da bi naši umetnici, odnosno članovi, mogli da pokažu ono što najbolje umeju, a to je da slikaju.
I ono što znam, te kolonije nisu samo druženje, nisu samo stvaranje, već i učenje. Pre svega svi oni koji su amateri u celoj toj priči, mnogo toga mogu da nauče na takvim mestima. I ponekad bude prava šteta što te kolonije ne traju bar neki dan duže da bi se utvrdilo znanje, kako to znamo da kažemo. Pa znate kako, ima kolonija koje traju i po 7, 8 i 10 dana. I potpuno ste u pravu kad kažete da se tad najviše i nauči. Znate, nekako mi gledamo i da ukradnemo neki zanat. Znači, koja četkica, koji materijal, koja tehnika jako pomaže našim članovima, jako nam pomaže. Ne libimo se da i od mlađih čak naučimo nešto. Koliko je to mladih čija ćemo dela videti sutra? Pa ja ne mogu sad tačno da vam kažem koliko. Znam da je 24 izlagača. Ne, ajmo onako proporcionalno, jer ima više mlađih autora ili... Pa hajde da kažem da je negde, hajde da kažem da malo prevagnuje starija generacija, ali nam je drago da sve više i više mladih dolaze, javljaju se, tako da eto, bit će možda pola-pola za koji dan. Lepo, hoće li tu biti samo slika ili možda i neki vajarski rad? Imate li vajare? Kako je njihovo interesovanje? Jer se oni priključuju u vašem udruženju? Pa da, imamo gospodina koji je jako dugo... Ja sad ne mogu da vam kažem, možda od samog nastanka. Gospodin Maks, on izuzetno lepe skulpture ima, tako da to treba videti. U svakom slučaju ja vam kažem, evo da napomenem opet, znači sutra se otvara zvanično od 18:00, galerija NKC trajaće do 4.-7. sledećeg meseca i eto, svako ko je u mogućnosti, ko je ljubitelj umetnosti, neka dođe da zajedno pogledamo i uživamo. Naravno, ulaz je besplatan. Nikad se ne zna među vama, umetnicima, pogotovo među amaterima, može da se desi neki kvalitet, možda se iznenadimo u stvari kvalitetom urađenog koji možemo da poredimo sa nekim velikim imenima slikarstva. Ja mislim da jeste tako. Znam neke vaše izložbe, imala sam priliku da pogledam neka dela i zaista sve preporuke, ukoliko ste ljubitelj slikarstva, ukoliko ste neko ko je lokal patriota na kraju krajeva, dođite sutra u galeriju Niškog kulturnog centra, dakle svečano otvaranje u 18 sati. Ukoliko pak nemate vremena sutra, do 4. jula ovaj prostor ima svoje radno vreme, ali ćete moći da pogledate dela umetnika koji stvaraju u okviru likovnog udruženja Luna iz Niša. Mnogo vam hvala što ste bili naš gost i što ste nas uputili na jedan lep događaj. Konačno, sada nekako najmanje pričamo o onome o čemu smo pričali pune dve godine, tako da možemo punim plućima da dišemo i da se radujemo svemu onome što dolazi u periodu koji je pred nama. Bila je ovo Marija Ilić ispred Udruženja likovnih stvaralaca Luna iz Niša. Najavili smo vam jednu lepu izložbu. A sada upoznajte Stefana Đurića. On je najbolji student svih godina studiranja na Fakultetu zaštite na radu. Postao je student generacije, primio povelju koja se svake godine dodeljuje najboljima, to već znate. Hoće li Stefan ostati u Srbiji? Stalno pričamo kako nam najbolji odlaze. Kakvi su njegovi afiniteti, njegova htenja i da li Srbija ima kapaciteta da ga zadrži? Pitamo Aleksandru Ristić, mecosopran, dobar dan, naša gošća danas. Pa čestitam vam premijeru i još jednu operu koju ste iznedrili i podarili Nišlijama koji su... Treća sreća. Napunili pozorište i vrlo zadovoljni, kažu, izašli iz pozorišta. Pa meni je jako drago, stvarno. Mi smo ostavili srce na tim daskama prethodnih dosta dana, da ne kažem meseci. Tako da je to valjda publika prepoznala. A mi smo sinoć
uživali na sceni. To je bilo neverovatno, stvarno neka toliko pozitivna i energija i neka opuštenost. Obično pred premijeru bude nervoze, bude nekog grča. Pogotovo što su to studenti koji, ja to stalno ponavljam, kakav smo mi herojski uspeh napravili. To su deca koja su započela studije u koroni. Online nastava. Oni se nisu poznavali, malte ne. Nisu se družili, nisu imali nastupe, nisu se snalazili kad dirigent diriguje. To je dotle išlo. Da smo mi za 2 meseca napravili čudo, ja sam presrećna zbog te dece, stvarno, jer bi bili osakaćeni nekako zbog svih tih dešavanja koja su im se našla na putu. Međutim, ovo je sad sve to onako anuliralo. Pa negde su to s pravom možda nazvane napredne generacije, jer dovoljno je bilo da imaju, ajde kažem, iz tog virtuelnog sveta da se presele u ovaj realni i da se nađu sa jednom ovakvom ekipom, brojnom ekipom, da rade sa velikim imenima i da stvaraju nešto što će Nišlije umeti da pozdrave i da podrže. I to sam ja negde u razgovoru sa, s nekim iz simfonijskog orkestra kazala, tu će na sceni biti profesori koji ne smeju da imaju kiks, jer onda će dati loš primer svojim studentima. A onda će tu biti i studenti zajedno sa njima koji će imati tu želju da se dokažu i da kažu profesorima znamo mi bolje. I možda je taj sudar tih energija u stvari rezultirao time što ste sada rekli. Baš je tako bilo, stvarno. Za nas je bila velika odgovornost kao profesori i ja, Saša Arsenkovi, Katarina Ivanković i naravno Marko Milisavljević koji je naš asistent, sada bivši student. Smo stvarno imali veliku odgovornost. Prvo smo spremali mi naše uloge koje su jako zahtevne. Ta Carmen je na sceni bukvalno sve vreme i neverovatno je obimna uloga. I em što sam radila svoj posao da ja dobro spremim tu ulogu, ja sam morala da spremam i sve te studente. Stvarno smo jedno 4 meseca onako izgarali svakodnevno na probama. Je li tačno da ste radili puno radno vreme, probu? Pa čak ponekad i preko vremena. Poslednjih nedelja se dešavalo da ostanemo i po 12 sati na probi. Bukvalno. Izađemo uveče u 11 iz pozorišta i ne znamo za sebe. Ne znamo i onda ujutru opet. Ne znamo koji je dan, jel da? Da, da. Pa tim pre, to vas pitam iz razloga što znam koliko vama znači kada se radi ovako nešto i kao profesoru, ali i kao izvođaču. I ne samo, ne mislim i na soliste samo, već i na ljude koji su onaj muzički deo, pa i na scenografe, kostimografe, svima. Negde je to ona, kako se kaže, uzročno-posledična veza koja jedne druge vučete, a sve vas zajedno nosi neka želja da pokažete da je to što Nišu treba i što Niš u stvari ima u onom kvalitativnom smislu. I da bi, evo i sad ću to reći, ne mogu da verujem, ali uvek moram to da provučem, zato Niš zaslužuje da ima svoju operu. Apsolutno. Apsolutno. Publika postoji, to je definitivno već dokazano prethodnih godina. Ali ja ne mogu da vam opišem kolika je energija i koliko srce uloženo svih ljudi koji su iza scene. Krojači su morali da rade kostime za preko 60 ljudi. Ostajali su do 12 noću, Marina i Vlada su srca jedna velika. I svi ljudi uopšte u pozorištu, bez njih stvarno sve ovo ne bi bilo. Mi smo na sceni izloženi
i pokupili smo svu hvalu sinoć, ali to je još mnogo ljudi koji su izgarali iza nas i duvali nam u leđa da to sve sinoć izgleda onako kako je izgledalo. Rekli ste da je Carmen sve vreme na sceni, da je to jedna zahtevna uloga i da ste pritom spremajući je, osim što ste spremali sebe, morali i studente da spremate, ta ciganka na sceni dominira u svakom smislu. Vi ste negde nosili tu celu priču. Kako da se suzbija onaj teret koji se ima kada se izađe sa tim saznanjem na scenu? Pa, prosto nisam imala teret. Negde sam pronašla tu divljakuš u sebi. Ali stvarno... Namjerno to nisam htjela da kažem, jer Carmen je jedna specifična žena. Jeste. Specifičan karakter i prosto ima negde tog temperamenta u njoj, kao što postoji i temperament u ženama na jugu Srbije. Ali namjerno nisam htjela da kažem kako ste se snašli u ulozi divljakuša, jer ne verujem da mogu tako nešto sebi da dozvolim da vam kažem da, jeste, uloga je za vas, ali... negde je to bilo zadoživeti pa kao prirodno okruženje negde. Da, neverovatno. Čak sam počela da uživam u svemu. Ali bilo je veliki izazov. Ja sam se stvarno dugo pripremala. Prvo, karakterno ulazila u sve te njene aspekte ličnosti, da ne kažem pevački, koliko je... Nije ona meni bila teška pevački, koliko je bila naporna kondiciono izdržati dva sata i više na sceni i pevati pritom sve vreme, je već izazov za pevača, ali to doći do tog karaktera. A s druge strane, to je opera koja se izvodi već stotinama godina. I sad treba nešto novo naći, dati joj neki šmek koji će ljudi prepoznati kao nešto drugačije. To mi je najveći izazov bio u radu. Da, još uz to mora da se glumi. Nekako operski pevač je neko kada se nađe u ovakvoj ulozi, ne mislim samo na Carmen, nego uopšte u takvim nekim muzičko-scenskim delima, negde mora da da celog sebe, ne samo glasovno, nego mora da zna i da glumi. Tako je. Meni je najveće zadovoljstvo sinoć posle opere su prišli studenti naši koji su rekli hvala vam, profesori, što ste nam pokazali kako se ostavlja srce na sceni i kako se radi opera do poslednjeg atoma snagi. To mi je najdraže što će poneti to sa sobom i to će ih pratiti. To je negde sad već utkano u te generacije. Ali samo da to nešto što ponesu, pokažu i vrati se ovde kod nas, a ne da ih ispustimo i da ih predamo nekim drugim kulturama. Gde god da odu, gde ih vode putevi, naravno da bismo voleli da ostanu ovde kod nas, ali šta god im život nosi, oni će poneti taj osjećaj odgovornosti i izgaranja u onome što rade. To mi je drago. Vidim da volite svoj posao. Kad se nešto voli, onda rezultati nekako sami dolaze. Reći ćemo da Carmen možete pogledati, to je prva repriza, čini mi se, 17. Ne, imamo dve premijere. A to su, da, to je druga premijera u stvari. Sinoć smo imali Dejana Savića kao dirigenta, a u petak ćemo imati takođe gošću iz Beograda, Dijanu Cvetković. Tako da i drugu postavu imamo malo različite pevače, tako da imamo dve premijere praktično. Hoćete vi opet biti Carmen i na drugoj premijeri? Ja sam Carmen. Vi ste jedna jedina i neprikosnovena. Pa videla sam ja ovde da... Postoji, da, imamo dva Mikela, dva Moralesa. Da, imali smo duple postave, sve. Carmen je jedna jedina. Da. Dobro, vidjet ćemo kako će se Dijana snaći sa svima vama.
ali kad znamo kakvi ste bili sa Dejanom, sa Dijanom će još bolje, ja mislim. Moram da naglasim da je simfonijski maestralno Sinić svirao i da su bili stvarno sjajni. Dobro, Dejan Savić je sa njima dugo vremena sarađivao i zna s kim ima posla i oni znaju s kim. Ume sa ljudima, ume da izvuče ono najbolje iz ljudi. Meni je drago da smo podelili utiske sa prve premijere i da su utisci pozitivni. Ono što nikad nikome nije palo na pamet, to je kad krene onaj poslednji aplauz, kad se poklanjate publici, nikad nikome nije palo na pamet da pogleda na sat kad je počelo, kad se završilo. Ali ono što znam, ja nisam pogledala prvu premijeru, pogledat ću drugu u petak. Kažu da je trajalo i trajalo i trajalo. I to je negde dokaz da se publika uželela vas, da ste napravili odličan posao i da svi oni dani kada ste probali po 12 sati nisu bili uzalud. Tako je. Ništa što se radi punim srcem i onako do koske, što bi rekli, nije uzalud. Jasno. Aleksandra, mnogo hvala što ste izdvojili vreme za nas. Sada odmarajte do petka. I podržavate. U petak ćemo vam i aplaudirati uživo, a do tada čuvajte glas. I dobro raspoloženje i taj temperament koji nosite u sebi. Nemojte ga nikad gušiti, ma kakva uloga da dođe na red. Bilo je ovo Aleksandra Ristić, mezzosopran, inače Niška Carmen u operi koju ste imali priliku da vidite sinoć premijerno, druga premijera 17. juna, a Bože zdravlja da nas vreme posluži, imat ćemo prilike da uživamo u ovoj operi i pod vedrim nebom na letnju pozornici 27. juna. Možda privatno, možda nam ih je neko servirao, ali ovakav festival nismo imali na ovim našim prostorima. U pitanju je internacionalni festival umetničkih horor filmova koji će biti održan od 1. do 3. jula u zanimljivom ambijentu. To je nekadašnja Doljevačka klanica, a organizator je Komplos Art Factory, udruženje građana iz Doljevca. Očekuje nas 20 dugometražnih, igranih, kratkih, eksperimentalnih, dokumentarnih filmova, uglavnom horor žanra. Biće prikazani na tri platna, to sam uspela da saznam. Inače je festival takmičarskog karaktera, ali je za posetioce potpuno besplatan. I ima zanimljiv prateći program. Reč je o festivalu muzike i to Slaughter Heavy Metal festival, tako su ga nazvali. Uglavnom su autorski bendovi u pitanju, nekoliko će ih doći iz zemalja u okruženju, neki su domaći. I oni će nastupati takođe od 1. do 3. jula od 19. do 24. sata. Imate li herca da se nađete u nekadašnjoj Doljevačkoj klanici, tako negde oko ponoći, šalim se, na ovom festivalu i da pogledate filmove? Ne znam, ja iskreno moram da kažem, uopšte nisam ljubitelj horor filmova. Ali znam nekoga ko je na hororu stekao zvanje doktora. On je umetnički direktor festivala i najveći srpski poznavalac horor kinematografije. Kritičar, prevodilac, pisac i pritom Nišlija, doktor Dejan Ognjanović. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Posle ću da pitam zašto horor. Ja ne volim horor. Pa zašto ne volite horor? To ću ja da odgovorim kontrapitanje. Ali moram ovako, da krenemo prvo od ovog festivala. Ta ideja da se napravi festival horor filmova, naravno, postoje ovakvi festivali u svetu, ali kod nas, barem ja, nisam čula. Možda zbog toga što ne pratim horor kao filmski žanr, ali vi ćete mi ispraviti, da li je ovakvih festivala uopšte ikada bilo na ovim prostorima?
Postoji festival srpskog filma fantastike u Beogradu koji je šireg opsega, dakle nije specijalizovan samo za horor i njegov je veći akcenat na kratkim filmovima, vrlo retko i praktično u pratećem programu oni puste po neki dugometražni, ali je središte na kratkim filmovima i postoji jedan na Paliću. Dakle, na krajnjem severu naše zemlje za sada. I red je bio da budemo pandan svima njima. Ali južnije od Beograda i nešto što bi samo bilo posvećeno hororu, ne. I eto, bilo je krajnje vreme kad sam već ja ovde, iako me svi često pitaju zašto nisi u Beogradu i tako dalje, zar nije to neko logično ishodište, jer čim nešto postigneš, nešto uradiš, neko ime stekneš odmah, kao Beograd vuče, kao nekakav magnet. Odmah se beži iz provincije, pa nije ni iz provincije. To se podrazumeva, ali ja se za sad otržem toj tendenciji i inače idem protiv nekih utabanih staza, pa tako i taj neki kliše. Meni je moja Niška Banja za sad sasvim onako lepo utočište da radim ono što radim i da dobacim ne samo do ove zemlje, nego i malo dalje od nje, a da se onda opet vratim nazad tu. Ali iz Niške Banje može se i do Velike Britanije, i do Amerike, i do raznih drugih svetskih destinacija gde se hororu posvećuje malo veća pažnja, čini mi se, nego ovde kod nas. Ovaj internacionalni festival umetničkih horor filmova, rekli smo 20 filmova na 3 bioskopska platna. Kako je sve to zamišljeno? I da li možemo da kažemo, budući da će biti dugometražnih igranih filmova, da li će tu biti nekih poznatijih naslova, nekih novijih naslova? Znam da je sve to skupo, ali... Da, to što je skupo je problem za sebe. Odakle da počnem? Dakle, ideja je da prikazujemo najnovije filmove. Dakle, možda ćemo raditi neku mini retrospektivu, vidjet ćemo, ali želim da naglasak bude na filmovima koji nisu bili viđeni i koji su festivalski. Dakle, taj festival će biti jedina prilika. Čak gledam, iako formalno to ne bi trebalo, da nisu dostupni ni na internetu, jer da se ne lažemo svi, mislim svi mi, ne baš svi, ali većina nas... nema baš neki zazor da nešto iskine kad smo baš naumili da nešto pogledamo. Dakle, ovo su ekskluzivni, ne toliko izvikani filmovi, filmovi koji nisu prošli kroz naše bioskope, a većina njih i neće. Ne zato što su loši, nego upravo zato što su možda malo ekscentrični, malo specifični, malo drugačiji. A možda i nisu komercijalni. Pa da, u tom smislu. U tom smislu. Znači, nisu to ni nastavci, ni remake-ci, nije to sad, ne znam, Vrisak peti deo ili ne znam šta već, mislim svake čast, to je potpuno legitimna vrsta kinematografije, ali bilo bi besmisleno praviti festival bioskopskih tih klasičnih filmova koji su već bili ili će sutradan doći u bioskope. Dakle, naglasak će, kao što i naziv festivala kaže, biti na umetničkim, malo eksperimentalnim, ali ne sad neka ubi Bože eksperimentalnost, ali nešto nekonvencionalno, nešto drugačije. Prosto je ideja da se pokaže šta sve horor može da bude. Jer, naročito u Srbiji, gde horor ni u teoriji, ni u praksi nije Bog zna kako bio prisutan, vlada ta neka predrasuda koju možda i vi imate, pa zbog toga ne volite horor. Ne, ja sam se zaustavila, mala digresija, zaustavila sam se na hororu. Zaustavila sam gledanje horora u stvari, možda tamo negde kad je... Kod Petka 13. Ne, Petak 13. je dečija igra, naravno. Možda neki, kako beše sad taj prevod, Oman 1-2... Aha, predskazanje. Predskazanje. Tu sam stala i tu je kraj. Pa dobro, to su prilično jezivi filmovi. Pa jes. Možda sam imala prvi susret vrlo traumatičan, pa zbog toga horor baš i nije omiljen, ali naravno ne umanjuje mu... Pa pazite, to je kao da ste gledali komediju koja je nešto mnogo smešna, vi ste se iskidali od smeha i sad nećete više da gledate komedije. Pa poenta horora je da bude strašan. E pa to je sad jedna... Ako vas je on uplašio, onda je on ispunio svoj cilj. Ako ja ne želim da se plašim. E pa onda nemojte ga gledati. Posle ćemo o tome da se vratimo festivalu. Ajmo da kažemo bar neki od naslova koje ste planirali. Ti naslovi neće značiti ništa jer ja sam upravo gledao da ne idem previše na američku kinematografiju. Protiv koje, opet naglašavam, nemam ništa protiv. Tu se horor
utemeljio, dao neki od najvećih autora, Romera, Carpentera, De Palmu, Cravena i tako dalje. Ali neće ljudima značiti ti naslovi zato što se radi, znači imaćemo tri filma iz Austrije, imaćemo i goste iz Austrije reditelja, imaćemo film iz Indije, iz Kine, iz Mađarske, dakle iz kinematografije gde većina ljudi verovatno nikad nije ni videla ni jedan horor iz tih zemalja. Znači ni iz Austrije, ni iz Mađarske, ni dobro iz Kine, ajde možda slučajno ne, jer velika je zemlja, velika produkcija. Znači idemo na, kažem, manje utabane staze. A jeste slučajno izabrali Alin Ludu Dumbravu da bude predsjednik žirija, budući da dolazi iz Rumunije? Pa logično je za festival koji tek počinje, dakle ove godine je prvo, ali nadam se ne i poslednje, nego prvo u nekom dugom nizu izdanja festivala, logično je da krenemo od našeg regiona i od prvog komšiluka. Dakle, s jedne strane Rumunija, ajde da kažemo i Austrija da nam je komšiluk na neki način, možda ne baš najdirektniji, par granica dalje. Da, on je višegodišnji bio umetnički direktor festivala Dracula Film Festival u Transilvaniji, pa ćemo, dakle, on će biti predsednik žirija i bit će korisno razmeniti iskustva sa njim, videti kako su oni. Oni naravno imaju taj brand name Dracule, Transilvanije i tako dalje. Mi to nemamo. Mi ćemo pokušati od Doljevca i od te klanice da napravimo neki brand i nešto prepoznatljivo. Ali da eto da čujemo njegova iskustva, jer oni su takođe mala zemlja, mala kinematografija, čak su oni žanrovski u smislu produkcije sobstvene horor iza nas. Mi nemamo bog zna koliko, ali tih 20-ak horora koji postoje u srpskoj kinematografiji su zaista izuzetno relevantni. Dakle, filmovi Đorđa Kadijevića, Slobodana Šijana, Gorana Markovića. Dakle, to je prva liga naših reditelja. Nisu to neki obskurni filmovi za koje niko nije čuo. Oni tako nešto nemaju, ali su zato imali festival koji je, ja mislim, nekih 10 godina trajao i mislim da još uvek traje, pa ćemo da vidimo te neke organizacione i te neke stvari koje su, što se kaže, iza kulisa. Ja sam naravno bio gost i učesnik. Dobro, ovo je prvi festival i obično kažu na tom prvom festivalu treba preboleti te neke dečije bolesti i naravno videti gde ste mogli više, gde ste možda mogli i manje, a da se napravi jedan užitak apsolutno za svakog posetioca ko dođe da pogleda ili film ili pak da uživa u muzici. Horor i heavy metal baš idu zajedno? Pa jest, idu. Mislim, mogu da idu. Nije to sad neka nužda, ali oni su prilično logičan spoj. Znači, ako imamo klanicu, heavy metal i horor, mada kažem, ovi horori koje sam za sada izabrao, nemaju baš neki preteran naglasak na klanju, na krvi, na toj vrsti užasa. Više se išlo na upravo suprotnost toga. Ali mislim da će i to biti nekakav šmek ovog festivala, makar u teoriji, tako smo zamislili, da bude taj sudar suprotnosti. Dakle, umetnički filmovi u klanici, ovamo trešte heavy metalci, ovde gledate neku onako ekscentričnu David Lynchovsku priču. Dakle, eto, pokušavamo da uradimo nešto drugačije, nešto što ne liči ni na što je rađeno kod nas, pa čak ni u svetu. Dakle, ja sam bio gost i učesnik više festivali u regionu i preko okeana, čak u Kanadi. Dakle, kao gost učesnik, ali sad treba videti kako to izgleda sa one druge strane koja nije baš tako ugodna, ali okej, Bože moj, ajde da vidimo, valjda neće mnogo da boli. Ono što me takođe oduševilo jeste naziv nagrade ovog festivala Zlatna macola. Pa što to? S tim delom ja nemam ništa, dakle, to je nešto što je zatečeno, što, dakle, ne želim da uzimam ni... To je alat, nekadašnji alat u tom prostoru. Ali, da, okej, to je nekako se logično nameće, ako je već odabrana klanica kao poprište toga, onda je ta macola kojom su ubijane te nesrećne životinje pre nego što sad se to valjda malo humanije radi, ne baš macolom, nego nekim onim pneumatskim čekićima ili kako se to već zove. Ali da, to je opet neki fazon, mislim, sve to traži neki
neku ikonografiju koja ide uz to, jer horror žanr je žanr veoma upečatljive ikonografije i onda mora neka vizuelna upečatljivost da se tu stvori. Recimo, zidovi te klanice su ukrašeni muralima koji prikazuju neke od najpoznatijih junaka horror likova. Biće tu sad, nisam siguran da li smem da otkrijem, ali nije to sad nekakav spoiler, biće tu razne vrste dekoracija, bit će tu jedna mrtvačka kola, bit će svega. Dobro, to su elementi horora, ono što smo gledali. Biće to jedan ambijent koji će, ja se nadam, biti i karnevalski u smislu zabave i zezanja, ali i ozbiljan. Dakle, jedan sudar zabave i umetnosti. E sad, deo festivala biće održan i u Nišu, biće održana jedna tribina 2. jula. Pod naslovom Pola veka Leptirice. To je prvi srpski horor, je li tako? Prvi i najpoznatiji. I najpoznatiji. Jer on vredi. Molim? Jer on vredi kao takav. Apsolutno vredi. Apsolutno. Pa ne bismo njega uzeli kao... Ne bismo njega uzimali kao neku vrstu kišobrana ili brand name-a. Da, to je film koji je preživeo pola veka i koji dan danas, evo, upravo ovde u vašu emisiju dolazim sa snimanje jednog drugog priloga i kamerman koji je snimao sa mnom na starom groblju prilog. Nešto smo pomenuli, Leptiricu. On je inače čovek koji je bio i u ratovima i šta ja znam, prošao je razne ovozemaljske horore i onda kad sam nešto pomenuo Leptiricu, kaže, ja, to je, ne, i dan danas pamtim gledanje tog filma. Pa je li moguće da mi 50 godina nemamo bolji horor film od Leptirice? Pa dobro, sad poznatiji nemamo. Možda, mislim, sad je upitno, ali taj isti reditelj ima film koji je po meni još bolje, to je Sveto mesto. Sveto mesto čija, recimo ovde, ne znam da li je kamera uhvatila, moja najnovija zbirka priča Divlja kapela, na korici ima fotografije koje su umetnički obrađene iz crkve u kojoj se dešava film Sveto mesto. Tako da je i to neka vrsta paralele. Znači, film Đorđa Kadijevića. Evo, ja ću ovako nešto da pokažem šta ima unutra. A moram da pitam sad jednu stvar. Evo, sada pričamo o tom našem hororu Leptirica. Pričamo uopšte o horor filmovima. I kažu da horor baš i nije toliko prijemčiv zbog toga za širu publiku, zato što on nema kao neke kvalitete, nema ono što imaju ostali filmovi koji imaju mnogo masovniju publiku. Sad ja pričam samo ono što sam negde čula ili pročitala. Da li, u stvari, zašto horori nisu omiljeni i zašto horori nemaju toliko masovnu publiku ako je nemaju? Pa to je specifičan žanr. Dakle, on je različit od svih drugih žanrova u tome što se on bavi jednom neprijatnom emocijom. Drugi žanrovi, ne znam, komedija, erotski film, akcioni film, svi oni apeluju na nešto što svi vole i u svom životu. Znači, volimo da se smejemo, volimo akciju, volimo uzbuđenja, volimo sve te stvari. A horor se bavi stravom i užasom, kako mu naš neoficioni naziv kaže. I to je njegov paradoks. Dakle, mi volimo da gledamo u kontrolisanim uslovima ono što smo svesni da stvarno ne postoji. Dakle, da ti vampiri, ta čudovišta, ti živi mrtvaci, znamo da je to nemoguće, ali ako je film dobro napravljen, on nas natera da zaboravimo na to. Ako smo sposobni za to. Sad većina ljudi nije, odnosno ne većina, ali više od polovine, znači mnogi ljudi nisu sposobni da naprave taj odmak. Znači, navikli su i na ovu našu kinematografiju i na ovu našu prokletu stvarnost i onda kad kažete horor, oni ne misle na neke filmove i na to, nego misle na dnevne novine, na Crnu hroniku, na ekonomiju, na rat u Ukrajini, rat u ovde, rat onde. I onda njihova asocijacija, znači prosto nemaju taj mentalni otklon i sposobnost da se prepuste jednoj priči koja je otvoreno fikcija, koja je fantastika. Dakle, vi valjda kao obrazovana, urbana žena, znači i vi konkretno i uopšte neko urban, znači zna da vampiri ne postoje. A opet kad sedne da gleda Leptiricu, taj film ga veštinom svoje izvedbe natera da zaboravi to što zna i da se uplaši nečim što u stvarnom životu navodno kao mi znamo da ne postoji, ali nas umetnik uvuče u svoju priču.
E sad, neki ljudi su sposobni da se prepuste toj vrsti umetnosti i ta suspenzija neverice da se postigne, a neki su tvrdo, ma nema, ovo ne postoje, ovo su gluposti, ovo je izmišljeno. Pa cela umetnost je izmišljena i ti takozvani, mislim, to su glumci i ti takozvani realistički filmovi. Kad gledate Đurička i Nikolu Koja, mislim, to su glumci koji izgovaraju neki tekst. To isto je izmišljeno, nije to sve stvarno. Ali, ne znam, naša publika nekako ima pomalo prostodušan odnos prema stvarnosti i očekuje samo prepisanu stvarnost ili malo našminkanu, tipa Zona Zamfirova, znači malo neke te Ivkove slave i to. Ali taj neki krug kuća, posla, žena, deca, problemi, ratovi, ekonomija, preživljavanje i onda bavljenje nekim vampirima, duhovima, životom, posle smrti. Stvar, to je prosto nešto što, kažem, traži jednu vrstu otklona koji naša kultura prosto nema. Znači, Amerikanci, ne kažem da uopšte ovo nije sad vrednosni sud, nego prosto je činjenica, znači oni imaju i te proslave i Noći veštica, imaju tradiciju pričanja, priča o duhovima za Božić. Znači, imaju prosto u okviru svoje kulture prisutnost te ikonografije, te tematike, tih motiva. I tamo je najnormalnije, znači i u toj kinematografiji, i u toj književnosti, da neki od najvećih pisaca, na primjer američkih, od Edgar Allana Poe pa na ovamo, znači prvorazredni pisci su pisali horor. Mi to ne možemo da kažemo. Znači, Andrić nije pisao horor, Crnjanski nije pisao horor, Kiš nije pisao horor, Pekić istina jeste, ali Pekić je taj jedan izuzetak. Ali on je jedan jedini, da. Ali, znači, mi nemamo tu vrstu renomea žanra koji daju tako velika imena. I onda je kod nas horor marginalizovan i eto neka nešto petparački, nešto trivialno, što nije. Dakle, u svetu nije. Prošle godine je u Kanu Zlatnu palmu dobio film koji je na granici horor, jedan ekscentričan. Upravo da nije već malo stari bio i u bioskopima i na festu, prikazali bismo ga na ovom festivalu jer upravo odgovara tome. Znači, nije konvencionalan, ekscentričan je, drugačiji, ali je neki ga svrstave u horor. Titan, znači Zlatnu palmu je dobio. Pre par godina je Guillermo del Toro dobio Oscara za monster movie, The Shape of Water, Oblik vode. Dakle, u svetu te neke naše predrasude su odavno poništene i odbačene, ali eto, mi malo kaskamo. Ja se nadam da će ovaj festival i moj angažman na njemu doprineti da se te predrasude malo makar rasprše, da se pokaže da je to i tekako relevantan žanr i da se u njemu može raditi mnogo više od onoga što smo i u bioskopima i na televiziji, to kad brauzujemo po tim, ne znam, kanalima ili skidamo s interneta nešto na pamet, što bi rekli, random. Znači, da se vidi šta sve može da bude horor. Pomenuli ste internet i skidanje filmova ili serija, na kraju krajeva, i Đurička ste pomenuli, pa ću vas pitati. Stranger Things, četvrta sezona, evo, svi hvale našeg Đurička, Winona Ryder, Stephen King, kažu bravo, a on glumi nekog ludog Rusa na svoj način. Naravno, i to je opet serija koja i tekako ima veze sa hororom. To je srpski pečat u američkom hororu. Da. Samo što on tu, nažalost ili na sreću, ne igra Srbina. Možda i bolje što ne igra Srbina nego Rusa, jer... Pa, naši glumci uglavnom glume neke nama strance, jel, sa ovog podneblja. Pa mi više nismo zanimljivi. Prošlo je to vreme filmova u kojima smo mi bili ti zlikovci koji, jel, i kolju malu decu, silu i ne znam šta sve rade. Sad su neke druge stvari, evo sad su Rusi ponovo popularni kao negativci. Pa eto, znači, i Šerbeđija svojevremeno, i eto sad Đuričko i ko zna ko sve može da upadne u taj šablon, ali to je već neka priča koja nema mnogo veze sa hororom, odnosno koja se približava priči o hororu ovog dnevne politike i dnevnih novina, a ne ovom hororu koji mene zanima i kojim se bavim. Mi nemamo mnogo vremena, što više bi trebalo već da završavamo, ali sve ove knjige koje vidimo ovde u studiju, to je samo deo onoga što ste napisali. Radili se još... To je moj prozni deo, znači to su tri romana i zbirka priče. To je proza, a da je tu i teorija, eseistika i tome slično, onda bi toga bilo... Trebalo bi ovde postaviti izložbu svega toga, jer ono što mnogi ne znaju,
a ja ću to pročitati da slučajno se ne bih negde i saplela, ako sam uopšte negde i stavila to. Vi ste završili na Filozofskom fakultetu u Nišu, tu ste diplomirali, a onda doktorirali u Beogradu upravo na... Na poetici horora. Da. Tako je, tako je. I šta je to što vas je privuklo, onako kratko u rečenici, ako može da se kaže? Mene su privukle takozvane babske priče. Dakle, još u vreme mog najranijeg detinjstva horor nije bio prisutan. Bila su samo dva programa na televiziji i videoklubovi još nisu ni počinjali, tek su bili u zametku, nisam ja imao video odmah. Dakle, kroz priče moje babe i mog dede, o navodno autentičnim doživljajima, o susretima sa nekim omajama, sa nekim vampirima i čudima. To je mene prvo zainteresovalo. I onda i knjige tipa Najveće svetske sablasti i duhovi, ona serija Artura Clarka, Svet zagonetnih sila. Dakle, kroz neku poludokumentarnu priču sam ja ušao u horor. Dakle, mene je zanimalo pitanje to, da li duhovi stvarno postoje, da li ima života posle smrti, ako ima li demona, đavola, boga, svega toga. I tek onda su kasnije došli filmovi kao jedan i književnost, jeli, kao neka vrsta fiktivne obrade toga i onda kasnije sam i u teoriji, u praksi, dakle i kao kritičar i kao pisac to sa tim istim pitanjima nastavio da servem. I zanimljivi su naslovi, Zavodnik, Naživo. Zavodnik koji zapravo je dvosmislen jer bi mogao da se izgovara i kao Zavodnik, jer se dešava u jednom selu Špaj, tu iznad Crvene reke, gde postoji izvor koji se zove Zavodnik, koji je veoma važna lokacija u romanu. Znači, to je to. Dene, mnogo hvala. Ja se iskreno nadam da ćemo posle festivala, posle 3. jula, imati priliku da se... Znači, 1. 2. i 3. to je vikend, petak, subota i nedelja. To je prilika da odete u Doljevac. Besplatno za posetioce, da, i prevoz imamo, ili tako? Tako je, biće besplatan prevoz iz Niša autobusom, tamo i nazad, besplatno pivo tamo, besplatne kokice, besplatni filmovi, besplatna heavy metal muzika, pa mislim, što to nije bilo u mojoj mladosti. Zavolećemo horor. Zavolećete, hteli to ili ne. Šalim se, naravno, samo ko se prijavi, ko želi, ali biće, ja mislim, zabavno i ko voli i ko ne voli, trebalo bi da proba. Mislim, probajte sad dok je besplatno, posle kad budu karte možda... Evo, vidite, ekonomija, inflacija, ludila, šta će biti do godine, ne znam. Razgrnut ćemo mi to sve, to ćemo rešiti. Hvala najljepše još jednom na izdvojenom vremenu. Iskreno se nadam, kažem da ćemo posle ovog festivala imati priliku ponovo da porazgovaramo, da vidimo kako je sve to prošlo i šta kažu... Dođite i vi, snimite, pogledajte, budite i vi tamo na licu mesta, nemojte meni da verujete na reč. Dođem da pogledam tu klanicu iznutra. Ja ću, ako dođem ponovo, ako me budete pozvali, ja ću kažem, bilo je sve super, ali dođite vi pa snimite. Da se uverimo i da vam kažemo, da. Hvala mnogo, Dejane, na svemu ovome. Pisac, filmski kritičar i umetnički direktor prvog internacionalnog festivala umetničkih horor filmova koji će biti održan od 1. do 3. jula.